U selu u kojem sam se rodio i u kojem sam odrastao, dešavale su se svakojake stvari i pojave koje se nisu mogle objasniti fizikom, matematikom ili naukom uopšte. Tamo su živjeli obični, prosti ljudi, dobrodušni, ali većim delom neobrazovani. Osim toga, bili su veoma sujeverni. Verovali su u veštice, vile, duhove, demone, izgubljene duše. Svi su bili pobožni, ali su pojedini više od vere voleli spletkarenje. Već dugo, dugo vremena ne živim u tom selu. Sa mojima sam se preselio u grad još dok sam bio srednjoškolac, a baba i deda su preminuli pre skoro dve decenije. Volim nekad da odem tamo, da obiđem staru kuću i dvorište, da posetim drugare sa kojima sam odrastao, a koji su tu ostali. Oni koji su ostali, ograničeni su šumama koje okružuju selo. Nemaju baš mnogo dodira sa svetom kojem ja pripadam. Zanima ih isključivo ono što se dešava kod njih i malo oko njih. Za sve ostalo nemaju vremena, znanja, a ni volje, kako kažu. Opterećen poslom i obavezama koje nameće život u gradu, nisam stigao letos da odem tamo, a želeo sam. Tako da sam svoju posetu rodnom mestu odložio za pred zimu, zapravo za sam kraj jeseni. Uzeo sam odmor i rešio da nekoliko dana provedem u staroj kući. Taman se bližio Sveti Nikola, pomislio sam da bi bilo lepo da budem tamo, da zapalim sveću i polomim kolač. To je naša porodična krsna slava. 3 godine nisam bio tamo, još od kako su mi otac i majka preminuli. Smatrao sam da će mi prijati da se malo izolujem i da odmorim na miru. Dok sam ulazio u selo, razmišljao sam kako je ono najlepše leti, okruženo gustom i prostranom šumom, čistim vazduhom i potocima koji izviru na svakom koraku. Leti je ovo mesto prava oaza zdravlja, lepote i mira. Kada dođu jesen i zima, sve je nekako sivo, blatnjavo i klizavo od lišća koje gotovo niko i ne kupi, naročito ako se prolazi kroz šumu. U dvorištu me je sačekao Janko, drugar sa kojim sam bio nerazdvojen. Generacija smo, išli smo u školu zajedno i živeli smo na 50 metara udaljenosti. Ali on sada izgleda barem 10 godina stariji od mene. Zapušten, neispavan, neobrijan, kao da ga nešto muči. Pozvao me kod sebe na kafu i rakiju i seli smo da razgovaramo. Nakon uobičajenih tema o porodici i zdravlju, pitao sam ga: šta je sa tobom, Janko? Kako to izgledaš? Šta se dešava? Muči li te šta? Ne pitaj me, brate. Ne spavam noćima i ne samo ja, već celo selo. Idem kilometrima daleko kako bih sekao tuđa drva i dovlačio ga da imamo da se gremo. U naše šume više ne zalazim. Zašto ne ideš u šumu? Pa pola Srbije bi moglo da se greje njome. E, moj druže, stari, nije to više ona šuma koju smo ti i ja odrasli. Nije ovo selo više ono što je bilo. Nije više naše. Sada pripada njemu. Kako nije vaše? Šta pričaš? Kome šuma pripada sada? Je li neko kupio, gradio, šta? Da je sreće da je kupio, pa da je poseče ili da je spali do posljednjeg stabla. Govorio je Janko vidno uznemiren, uplašen, dok je sipao iz čašice u čašicu. Janko, ja tebe ništa ne razumem. Smiri se i objasni mi, kome šuma sada pripada? Primakao je čašicu ustima, pogledao u pravcu prozora koji gleda na šumu i rekao: Drekavcu. Pa ti mene zajebavaš. Pa meni dosta što me zezaju na poslu, još i ti ovdje da me dokusuriš. Ajde, uozbilji se. Kakav te drekavac spopao? Tada se okrenuo ka meni, pogledao me mrtav, ozbiljan, podbočio se i rekao: pa da, ti si sada gradski čovjek. Ti veruješ samo u ono što možeš da vidiš i da staviš u novčanik. Svi vi iz grada mislite da smo mi budale, da smo glupi i da verujemo u sve i svašta. Vaše škole i zvanja ne mogu da objasne ono što se ovdje događa posljednjih mjeseci. Izvini, druže, nisam želeo da te uvredim, ali shvati me. Čak i ti znaš da je drekavac mit. Uostalom i da postoji, zašto bi ga se ti plašio? Ti si uvek bio najhrabriji od svih nas u selu. Mit, kažeš. Zanoći ovdje pa ćeš možda promijeniti mišljenje. Idi sam kroz šumu i svakako ćeš ga promijeniti. Može li mit da zavija skoro svake noći da to zvuči kao da sam pakao odzvanja šumom? Može li mit da ubije selima i da navede Bogdana da poludi? Šta kažeš, selim je mrtav? Mrtav i sahranjen pre 2 mjeseca. Njegovi su otišli u sjenicu. Bogdan nema kud, kao ni ja, kao ni mnogi u ovom selu. Kako je umro, od čega?
Ti mene, druže, ili ne slušaš ili nećeš da čuješ. Ubio ga je drekavac. Išao je da seče drva pred zoru i čuli smo ga da urla, da zapomaže. Nikada nisam čuo da neko takve krike ispušta. Dok smo stigli, on je ležao mrtav. Nije imao povreda, samo je već bio bled, kao krpa. Sa nevericom sam slušao šta mi Janko govori. Nisam mogao da shvatim. Šta je bilo sa Bogdanom? On je se kao i ti pravio gluvi blesav. Govorio je da je Selim verovatno video neku zver i da se prepao, da je dobio srčani udar. Kasnije, kada se u selu zapatio strah, pravio je se hrabar i otišao je u šumu da svima dokaže da tamo nema drekavca. Potom smo ga čuli da viče, da urla da zapomaže isto kao Selim. Trajalo je nekih 15 minuta, a onda izašao iz šume, ali to više nije naš drug Bogdan. Povukao se u sebe, ne govori ni sa kim o tome. Samo je tada jecajući rekao da ga je nešto zajahalo i da nije mogao da ga skine sa leđa. Vrištalo mu je za vratom i stiskalo ga davilo. Tek kada je izašao iz šume, to nešto je nestalo. Kaže da ništa nije video, ali da je osetio. I nemoj džabe da ideš kod njega, neće ti taj ništa reći. Od tog jutra niko od nas nije kročio u šumu, a neki i pre toga. Govorim ti, bio je to drekavac, šuma je njegova sad. I sada ga noću čujemo. Zavija, traži novu žrtvu i novu dušu, jer svoje nema. Nisam znao šta da kažem, nisam mogao da mislim, da razmišljam trezveno. Janka znam kao hrabrog čoveka, ceo život je takav, ali posmatram ga dok mi priča. On je istinski preplašen, slomljen. Želeo sam da mu pomognem. Jeste li se nekome obratili za pomoć? A kome? Da zovemo koga? Šta da kažemo? Već se priča po drugim mestima da je naše selo prokleto i da njime vlada izgubljena prokleta duša. Izbegavaju nas. Ti si prvi koji je ušao u selo u poslednje vreme. Da li ste razgovarali sa ocem Milutinom? On služi u crkvi, od kako znam za sebe. Svašta je video, svašta zna. Sigurno može nekako da pomogne. On je u penziji. Nije dobrog zdravlja. Od proleća imamo novog popa i išli smo kod njega, ali taj ne zna molitvu da očita, kamoli nešto drugo. Padao je mrak i Janko me je savjetovao da idem kući. Dok je vreme. Kaže da nije preporučljivo da se noću vijam po selu. Stigao sam u staru kuću, založio vatru, sipao sebi još jednu i razmišljao da li je moguće i da li ima istine u ovome što mi je Janko ispričao. Ne znam kada sam zaspao, ali znam šta me je probudio. Bili su to krici, zavijanje koje nikada ranije nisam čuo. Dolazili su iz pravca šume. Bili su onakvi kakvi ih je Janko opisao i zaista cijela šuma i čitavo selo su odjekivali tim jezivim zvukom. Tek pred zoru je prestalo, ali jeza i užasan osjećaj u grudima nisu prestajali. Razmišljao sam koja bi životinja mogla da proizvodi takve krike, ali mi ništa nije padalo na pamet. Počeo sam da verujem u priče, da razmišljam u mitu, da razumem Janka. Kada se razdanilo, otišao sam do njega. Kako me je ugledao, upitao me, da li si čuo, da li mi sada veruješ? Slegao sam ramenima, naborao čelo i izustio. Janko, brate, šta je ovo bilo? U svom životu se nisam više uplašio, naježio. Kako vi živite ovdje uopšte? Tako kako sam ti rekao, sečem tuđa drva u drugom selu, decu ne puštamo da se igraju, živimo u strahu i pokušavamo da budemo normalni. Moramo da potražimo pomoć, čoveče. Rekao sam ti, nemamo od koga. Ajde sa mnom, vodi me kod oca Milutina. Znam da si rekao da nije dobro, ali zna sve što se dešavalo u selu u posljednjih 70-80 godina. Moramo da požurimo. Ja ću otići, a vi ćete ostati ovdje. Milutin živi u našem selu, govorio mi je Janko. Otišao je kod sina i snajke u treće selo kada je završio službovanje. Ubeđivao sam ga da nema drugog rešenja. Nevoljno je pristao da pođemo. Zapravo, nije verovao da Milutin niti bilo ko može da pomogne. Seli smo u auto i uputili se ka selu u kojem živi Milutin. Najbliži put do tog sela vodi kroz šumu, ali Janko nije želeo ni da čuje da idemo tim putem. Iako smo kolima, iako je dan, rekao je da je uslov da pođe sa mnom takav da idemo drugim putem. Tako je i bilo. Išli smo nekim drumom koji ne poznajem. Klackali smo se dobrih sat vremena, onda smo stigli. Na kapiji smo sreli Milutinovog sina Stefana. On je također pop, ali u ovom selu. Nekada je bila jedna crkva na 3 ili 4 sela, a sada gotovo svako selo ima svoju. Stefanom je rekao da mu je otac u lošem stanju, te da ponovo dođemo za nekoliko dana.
Janko ga je tada pogledao, sklopio ruke i gotovo klečeći ga zamolio. Stefane, znam te od kako si bio dete. Molim te kao Boga, uvedi nas kod Milutina, moramo da razgovaramo sa njim. Bog mi je svedok da ne bih dolazio da nije hitno. Čuješ i sam šta se priča za naše selo. Znam da se priča svašta i reći ću ti iz duše. Nije tako kao što čuješ. Gore je. Ne mogu da spavam. Ne možemo da živimo. Strah i jeza su se nastanili u naše mesto i naša srca. Jedini koji možda može da nam pomogne jeste tvoj otac. Stefan je gledao u Janka. Mislim da je video isto što i ja. Video je uplašenog čoveka kojem očajnički treba pomoć. Nada. Dobro, rekao je Stefan. Uvešću vas kod njega, ali bit ću sa vama. Ne sme da se stresira i ne sme da se uzbuđuje. Ukoliko vidim da mu nije dobro, izvodim vas. Uveo nas je u kuću koja je bila prepuna ikona, krstova i na svakom zidu sam mogao da uoči makar po jedno kandilo. Prvo je ušao sam, načuo sam da mu je rekao da su došli ljudi iz sela u kojem je službovao, da su uznemireni i da žele da razgovaraju sa njim. Milutin je ćutao nekoliko sekundi, potom je nešto izgovorio, a Stefan se onda pojavio na vratima i rekao, uđite. Ležao je na krevetu, imao je dva jastuka ispod glave, bio je bled i vidno iscrpljen. Nije izgledao dobro. Gledajući ga, pomislio sam kako mu nije ostalo mnogo vremena. Janko mu je prišao, poljubio mu ruku i rekao, Milutine, da samo znaš kako mi je milo da te vidim. Milutin se osmehnuo i tiho prozborio. Janko, niti je dobro što me vidiš ovakvog, niti je dobro to što te je nateralo da dođeš čak ovde. Nije dobro, moj Milutine, zlo je veliko, najveće. Da li si i ti čuo šta se dešava u našem selu, u tvom selu, Milutine? Čuo sam. Možeš li nam ikako pomoći? Selim je umro, Bogdan je poludeo, a mi ostali smo na pragu da to učinimo. Za ceo život, koliko sam proveo u crkvi, u selu, svačega sam se nagledao i naslušao. Bilo je priča, bilo je sreće i radosti, bilo je tuge, zlodela i tajni, ali samo jedna stvar me muči, rekao je Milutin. Potom je pogledao u mene, posmatrao me nekoliko sekundi i pitao, kako ti je otac? Umro je, ima 3 godine. A majka? I ona, godinu dana za njim. Žao mi je, bili su čestiti ljudi. Reci mi, momče, da li ti je otac ikada pričao o Nadeždi, tvojoj baki, a njegovoj majici? Šta je imao da mi priča o njoj? Pamtim ja nju. Umrla je, ima 20 godina, ali nisam ja mlad, dobro je pamtim. Znaš li da je tvoja baba Nada imala sestru bliznakinju? Nemoguće. Baba je bila jedinica, nije imala ni braće ni sestara. Znao bih za to, uostalom, kakve to veze ima. Milutin nam je potom rekao da primaknemo stolice i da sednemo. Tvoja baba Nadežda je imala sestru, rođenu bliznakinju. Zvala je se Radica. Njihovi su hteli da budu Nada i Rada, da budu složne, da budu jedno i da se čuvaju. Međutim, izuzev lika, roditelja i prezimena, njih dve nisu imale ništa zajedničko. Nadežda je bila dobra, vredna i pametna. Radica sa druge strane, ona je još kao mala počela da ispoljava duševne probleme. Umela je da bude zla, da voli da napakosti, da povredi. Ubijala je stoku, spletkarila je po selu, Boga nije priznavala, a sestru Nadeždu je prezirala. U početku, dok je bila mala, većinom vremena je bila normalna, razumna, ali kako je odrastala i kako je stasavala, njeno stanje se pogoršavalo, a njeno ludilo i zloba su postajali ekstremniji. Prekinuo sam ga i zaprepašćenu pitao, Milutine, da li si ti siguran u to što mi govoriš? Ja ne znam, nisam čuo i nikada niko nije pričao o tome. Jesam, siguran sam, pusti me da završim. Ona je Nadeždu mrzela iz naduše, ako ju je imala. Pre svega jer je Nadežda bila sve ono što ona nije. Nadu su ljudi voleli i Radici je to smetalo, ali ona prva nije volela ljude. Njihovi otac i majka su znali za to i mislili su da će je proći. Međutim, nije. Sve je kulminiralo jednog dana kada je Radica pokušala da ubije sestru, tvoju baku. Čuvale su stoku gore na brdu, pored litice gdje izvire potok. Kada je Nadežda prišla Ivici, Radica ju je gurnula i ova se skotrljala i pukom srećom nije udarila ni u jedno drvo na putu dole, a bilo ih je na desetine.
Da je udarila na mestu bi ostala mrtva, ali ovako je samo slomila ruku. Tada su imale po 16 godina i njihov otac, nakon što je čuo šta je se desilo, već od ranije kivan na Boga što mu je podario takvu kćer i besan na samu Radicu, oterao ju je iz kuće i rekao je da ne želi više nikada da je vidi. Od tada Radica je živjela sama u napuštenoj kući na kraju šume, ali nije prestajala da pravi probleme. Krala je stoku i živinu, išla je po selima i zavodila oženjene muškarce, a jedan od njih joj je i napravio dete. Potom je rodila dečaka, ali se nikada nije saznalo ko je bio otac tom detetu. Pričalo se da je u nekog čoveka bilo bolesno zagledana i da ga je proganjala i spopadala kada god bi se vraćao iz šume ili iz kafane. Bio je oženjen i mislila je da ukoliko zatrudni sa njim i rodi dete, da će uzeti za sebe. Međutim, on nije hteo da čuje za nju. Poricao je do kraja života da imao bilo šta sa njom, a kada mu je došla ispred kuće sa detetom u naručju, on ju je isterao iz dvorišta. Bila je jesen, skoro zima, ovo doba godine. Dobro se sećam, nedelja, Nikoljdan. Krsna slava tvoje porodice. Crkva je bila puna ljudi, svetio sam žito, a onda se pojavila Radica sa detetom u naručju. Tražila je svog oca i pred svim narodom zahtevala da je primi u kuću sa detetom, da ga prihvati kao unuče. Tvoj pradeda Nadeždin otac je bio toliko posramoćen i ogorčen da je pred svima Radici rekao da joj on više nije otac, da ga ne traži, da mu ne prilazi i da mu ne prelazi prag, da ga ne zanima ni ona ni njeno dete. Zabranio je svima u porodici da ikada više spomenu Radicu. Odrekao je se pred ljudima i pred Bogom. Rekao je i celom selu da ko bude dobar sa Radicom, na njega neka zaboravi. Ona je tada doživjela konačni slom. Klela je, urlala, proklinjala njega i porodicu i celo selo. Krenula je nazad u šumu sa detetom u naručju, ali dete više niko nikada nije video. Nisam mogao da verujem šta čujem. Janko i ja smo zaprepašćeno gledali jedan u drugog i gotovo smo istovremeno upitali Milutina šta je bilo posle sa Radicom, znali se šta se desilo sa bebom. Bebu više niko nije video, a ljudi iz sela su izbegavali Radicu. Tvoj pradeda je i Nadeždi zapretio da će se i nje odreći ako ikada potraži Radicu. Radica je umrla na Nikoljdan prošle godine. U oči slave čuo sam da me traži da razgovara sa mnom. Bila je bolesna i nije mogla da dođe. Znam šta je bilo, pomislio sam da hoće da olakša dušu pre nego što ode na onaj svet. Otišao sam u oči Svetog Nikole kod nje i dalje je živjela sama u onoj trošnoj kući. Kada me je ugledala, rekla mi je da nije očekivala da ću stvarno doći. Odgovorio sam da su za mene svi ljudi grešni i manje grešni Božija stvorenja. Tada me je prekinula i rekla: "Mani me se verske politike, Milutine. Nisi ništa bolje od mog oca i ostatka sela. Otac me se odrekao pred svima vama ispred crkve dok sam držala dete u rukama i niko ništa nije rekao, pa ni ti." "Ti si nas proklela, Radice," odgovorio sam joj. "I neka sam. I opet vas proklinjem." "Dobro, vidim da se ništa nisi promenila. Hoćeš li mi makar reći šta si uradila sa sinom kojeg si rodila?" Tada me je pogledala, nasmijala se poput samog vraga i rekla: "Reći ću ti šta nisam uradila. Nisam dozvolila da završi kao ja, prognan i proklet od svih. Nisam htjela da živi u ovoj šupi i da krade tuđu stoku da bi se prehranio. Nisam htjela da doživi da sazna da ga se otac odrekao, kao što se moj mene odrekao. Nisam dozvolila da živi da ga se cijela sela stidi i da upire prstom u njega." "Šta si uradila, nesrećnice?" "To što misliš. Odozvala sam u život dan nakon što ste me se svi odrekli, na Svetog Nikolu. Odozvala sam ga, jer ga svakako ne bi ni imao, zahvaljujući svima vama. Zato sam te izvala, da ti kažem moju tajnu i da je nosiš sa sobom kao što ja nosim do kraja života. Neka te jede, neka te proganja, neka te muči, neka vas plaši i proganja i njegova duša
I neka vas cijela šuma obuzme kao što je i mene. I neka cijelim selom zavlada strah. Za spokoj nećete znati, kao što ni za njegov grob ne znate. Ostao sam bez reči, svestan da čisto zlo leži u samrtnoj posteli. Prekrstio sam se i rekao sam joj, neka ti Bog oprosti grehe Radice i neka bude milostiv. Okrenuo sam se i izašao. 2 dana kasnije sam čuo da je umrla na Svetog Nikolu. Nisam ovo nikome rekao, ali sam mog Stefana pripremao. Od tog dana sam počeo da se osjećam loše. Bila je u pravu. Proklela je i mene kada mi je ispričala svoju tajnu. Izjedaju me misli o tom nesrećnom dečaku. Nije kršten, grob mu se ne zna, verovatno je samo zakopan negde tamo. Slušajte me. Morate da pronađete njegov grob. Mora da je negde u blizini njene kuće. Čujem ljude kako govore da drekavac vlada vašim šumom. Po verovanju, drekavac je stvorenje koje predstavlja umrlog nekrštenog čoveka, najčešće muško umrlo nekršteno dete. On ne može da nađe mir i proganja sve one koji su mu zgrešili. Radica je proklela cijelo selo. Možda se tek sada pojavljuje jer je i ona umrla. Ako je u pitanju to što mislim, morate da pratite njegov krik, njegovo zavijanje. On će biti najjači kada se nađete u blizini mesta gdje je detetov grob. Kada ga nađete, očitajte molitvu i krstite dete. Dajte mu ime Nikola jer je na Nikoljdan i njegov život prekinut. Sa vama neka pođe moj Stefan i neka umjesto mene krsti tu nesrećnu dušu. Morate otići pred zoru, tada će stvorenje biti najslabije, ali još ćete moći da ga čujete i da tako pronađete grob. Sutra je Sveti Nikola, dan kada je to dete ubijeno. Idite prvo u crkvu, zapalite svijeće za mrtve i pomolite se. Naoružajte se verom u Hrista i hrabrošću. Idite sada, mene i Stefana ostavite da mu objasnim sve što treba. Janko i ja smo seli u auto i ćuteći smo se vratili u naše selo. Ne znam da li me je više strah te nesrećne duše ili same činjenice da je moja baba imala sestru koju nam nikada niko nije spominjao. Ja sam i njena krv, razmišljao sam. Od čega god je bolovala i kakva god je bila, da li nešto od toga teče mojim venama? Da li je moj otac znao? 1000 pitanja na koja nisam imao odgovor. Janko me je pozvao da to večer spavam kod njega u kući. Govorio je kako mu je lakše kada sam ja sa njim, a njegov strah od stvorenja koje ih proganja je dodatno pojačala priča o moje babi Radici koja je proklela cijelo selo. Slučajno ili ne, to večer stvorenje je zavijalo cijelu noć, gotovo bez prestanka. Odzvanjalo je šumom, selom, cijelu noć, pitali smo se šta li nas tek ujutru čeka. Nešto pred zoru, Stefan je došao kod nas, a potom smo mojim kolima otišli u crkvu, a odande peške u šumu. U crkvi smo zatekli mladog popa koji je, čini mi se od dešavanja u selu, bio više uplašen od Janka. Na prvi pogled mi je bilo jasno zašto Milutin nije želeo da on pođe sa nama, već je poslao svog sina. Da ne grešim dušu, blagosiljao nas je i poželeo nam sreću. Stefan išao ispred nas sa krstom i kandilom u ruci, a Janko i ja sa baterijskim lampama smo osvetljavali i pratili stazu dok smo se konstantno osvrtali oko sebe. U šumi je bio mrkli mrak, bilo je maglovito, sablasno i jezivo. Grančice su pucketale pod našim nogama, a taj zvuk bi povremeno presekao krik drekavca. Odrastao sam u ovoj šumi i nikada mi nije bila ovoliko strašna. Upitao sam Janka, da li se sjećaš puta do stare kuće? Sjećam se, moramo da pratimo potok, a onda kod pećine da skrenemo desno. Kako smo stigli do pećine i zakoračili desno, tako je krik stvorenja postao jači. Imao sam osjećaj kao da nam je za petama. Nije bilo šanse da procenimo odakle zvuk dolazi, ali Milutin je bio u pravu. Kako se približavamo staroj kući, tako su krici postajali glasniji i jeziviji. Nisam više bio siguran ni u sopstvena čula, ali mi se povremeno pričinjavalo kao da nešto protrčava na 10 metara od nas, u svim pravcima. Koračali smo neko vreme i mogao sam da vidim blagu svetlost kroz grane. Bližilo se jutro, bližio se Nikoljdan. Blizu smo kuće, progovorio je Janko.
koji minut kasnije sam ugledao kuću i kako sam krenuo da izustim da je vidim, tako me nešto udarili po ruci i izbilo mi baterijsku lampu. Ne mogu rečima da opišem kako sam se osjećao u tom trenutku, samo znam da sam instinktivno počeo da izgovaram molitvu. I kada su Stefan i Janko pogledali u mene, rukom sam im pokazao u pravcu kuće. Podigao sam lampu i rekao kako me je nešto udarilo. Tada smo čuli zaglušćujuće krike, bez sumnje dolazili su iz pravca kuće. Stefan je Janko i meni dao po jedan manji krst i rekao je da imamo vere. Vrata kuće su bila širom otvorena. Čulo se šištanje lišća i vetra koji se nijotkuda pojavio. U samoj kući nije bilo svetla, nije bilo zavesa, slika, niti ikona. Samo jedan fenjer koji stoji na sred starog stola i neke majlije koje su okačene po zidovima. Videlo se da je nekada u kući bio drveni pod, ali je toliko propao da je delovalo kao da ga nema uopšte. Kuća je imala dve prostorije, a kada smo ušli u drugu, u njoj smo videli krevet. Mora da je u njemu spavala i umrla Radica. Kada sam prišao krevetu, počeli smo da čujemo grebanje po krovu kuće, po prozorima i po spoljnim zidovima. Ne postoji životinja koja bi takvom brzinom mogla da grebe po krovu, po prozorima na svim stranama u deliću sekunde. Stefan me tada tražio da pomerimo krevet u stranu. Pomerite krevet, Milutin je rekao da će stvorenje da pobesni kada se približimo grobu. Pomerili smo krevet, a ispod njega nije bilo drvenog poda, već je palilo parče veličine malog kopčenja. Gospode, pa ona je sahranila dete ispod kreveta na kojem je spavala, uzviknuo je Janko. Mora da je to to, a tada je Stefan počeo da izgovara molitvu, a nas dvojica smo ga pratili. Zapalili smo sveće, ali su se stalno gasile. Okretali smo se, ne bili uspeli da ih održimo upaljenim. Potom je otpočeo ritual krštenja, a Stefanove reči je pratio vetar, krici, grebanje po prozorima, naročito na prozoru sobe u kojoj smo mi bili. Nikada se više i snažnije nisam molio nego u tom trenutku. Toliko je sve odzvanjalo da nisam mogao da čujem Stefana koji je stajao pored mene. Samo sam uspeo da ga čujem kako izgovara: krštavam te imenom Božijim, Nikola. Konačno, kada je završio, grebanje je prestalo, a za njim i vetar. Pogledali smo se sva trojica i pogledom upitali jedan drugog da li je sve gotovo. Izašao sam ispred kuće, osvrtao se oko sebe i primetio da je sve mirno. Više nisam mogao da čujem onu jezivu tišinu koja je bila praćena kricima drekavca, već je šuma ponovo imala svoj zvuk. Janko se tada prodrao toliko snažno da je šuma odzvanjala. Uspeli smo, uzviknuo je. Naš posao je ovde završen, rekao je Stefan, a potom smo se sva trojica uputili nazad u pravcu crkve.